Da, evo nastavljamo jutarnji program. Inače, zaboravio sam jutro da kažem, a evo sada je dobra prilika da su nam u studiju i dve umetničke slike iz ciklusa Manastir i Manastir Tumane i Poganovski manastir iz umetničkog ateljeja Penkov. A kada već govorimo o kulturi, o umetnosti, evo sada ćemo malo pričati o folklornoj umetnosti. Ja sam najavio da će nam doći neka dečica, da mi tu lepo najavimo neki festival, a oni su došli u pratnji Maše Bogdanović, Marka Živića. Maša Bogdanović je predsednik ili predstavnik društva? Predstavnik. Predsednik, dobro. I Marko Živić koji je umetnički rukovodilac. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. A tu su sa nama i ove lepe devojčice. Kako ste se lepo obukle, jao, a zovu se Majda Stamenković, Nina Ranđelović i Mina Živković i vama želim dobro jutro. Mnogo ste lepe. Hvala. E sada, ajte da prvo pitamo Mašu. Vi organizujete jedan festival, prvi po redu, bit će tradicionalni. O čemu se zapravo radi? Pa dolaze nam iz širom Srbije, nam dolaze razne društva, ukupno 8 društva. I ovo je prvi put da organizujemo taj festival, zove se Kolo kraj Nišave. Da kažemo da je to dečiji festival, tako, folklora. Kulturno-umetničko društvo se zove Buklija Trupala. Jeste dobro pripremili, gospodine Marko, dečice za festival? Naravno, jesmo. Mi imamo u našem sastavu dve dečije grupe, koja svaka broji od po 30 članova. Oni su već dve godine kako treniraju zajedno i vežbali smo, Boga mi, u posljednje vreme skoro svakog dana. Dobro, a hoće biti nekih nagrada na festivalu? Svaki festival podrazumava i neke nagrade. Jeste to pripremili i planirali? Ne, ovo je revijalnog karaktera, nije takmičarskog. Poenta je da se deca druže, da se upoznaju. Pošto nam dolaze društva, kao što je kolega Nisa rekli, širom Srbije, to je Raška, Bela Palanka, Mozgovo, Hum, Svrljig, Kuršumlija, Kruševac, gosti iz Vojvodine, iz Nove Gajdobre. Tako da, Boga mi, baš će biti dosta učesnika. Jeste uspeli sve da ih primite, Mašo, da ih smestite, da ih ugostite. Oni će sigurno otići zadovoljni. Hoće, naravno. Iz našeg grada. Dobro, evo da pitamo sada Majdu. Majdo, mikrofon je kod tebe. Kaži nam nešto o sebi. Imaš mnogo lepe kikice. U koju školu ideš? Koji si razred? Kakav si đak? Mi idemo u školu 1. maj Trupale. Četvrti sam razred i odličan sam đak. Sad ću još malo raspust. Da. Gotovo. Dobro, evo da pitamo i Ninu. Ajde, Nina, predstavi se ti. Pa, ja sam Nina Ranđelović. Šesti sam razred i idem u Ošo 1. maj Trupale. I ti u 1. maj Trupale, tako? Dobro. A da pitamo i Minu. Ja sam Mina Živković, idem isto u osnovnu školu 1. maj Trupale i odličan sam đak sa svim peticama. Idem u 4. razred. U 4. razred i odličan si đak, je li tako? Da te pitam, molim te, pošto si ti već stavila i karmin i ovako spremila se za televiziju, koliko ti već igraš folklor? Ja sam počela da treniram folklor pre oko 2 godine. Oko 2 godine? Jel voliš? Mnogo volim da igram folklor. I igraćeš stalno to, je li tako? I kad budeš i malo starija i ove starije grupe? Da, hoću da igram folklor i kad porastem. I kad porasteš. Da pitamo Ninu. Nina, koliko ti već treniraš? Pa ja isto treniram 2 godine i isto ću da treniram folklor dok ne porastem. Dokle god budeš mogla. Je li tako? Da. A koje kolo najviše voliš da igraš? Pa, ne znam. Kao, možda Užičko. Užičko. Dobro. Majdo, ti? Šta ti najviše voliš? Koje ti najviše kolce leže? Pa, ili Užičko ili Bugarka. Ili Bugarka? Da. Dobro. Spremit će nam režija, šta rekao smo, Užičko, je li tako?
Da, šta god da nam spremi, vi ćete lepo da nam odigrate. Ali evo, dajte nam, Maša, još neke informacije vezano za vaše kulturno-umetničko društvo Buklija i Strupalo. Pa, kulturno-umetničko društvo je osnovano 2015. godine januara pod prvim nazivom Sveti Sava. Sada se naziva Kut Buklija Trupale u čast našem rano preminulom koreografu Dejanu Diniću. I sada brojimo oko 80 članova, to su tri grupe. Dve mlađe i jedna mladinska grupa i takođe imamo i pevačku sekciju. I zahvaljujemo se našoj predsednici Dragani Bogdanović koja je već 10 godina sa nama i koja je tu uz nas i baš je podržava nas i sve. Marko, kako se snalazite za opremu? To je veoma teško pitanje, tako da dečica imaju, da kažem, ove neke univerzalne kostime koje smo sašili. Pošto su dečje grupe, onda ne obraćamo mnogo pažnju sad da prilagodimo svaki kostim koreografiji koje igramo. Tako da, dok malo ne porastu, dok to ne bude malo na nekom ozbiljem nivou. Da, ali to se tamo negde, recimo, kad je takmičarski festival i to se uzima u obzir. Da, boduje se na takmičenju. I koreografija i nošnja i sve to uzima se. Svaki segment se boduje po naosob. Nošnja, stil igre, onda također frizure dolaze do izražaja. Dakle, pevanje, pesma, da, znači... Da se ozbiljno pripremi u svakom pogledu. Dobro, kako će to danas sve izgledati, kad sve to počinje? Pa, defile i zajedničko kolo svih učesnika počinje u 15.30 časova ispred Doma kulture u Trupalu. Napravit ćemo jedan krug kroz selo i sam koncert počinje u 17 časova. I otvoren je poziv za sve. Naravno, pozivamo sve ljude koji su zainteresovani da dođe da podrža ovu divnu dečicu i da uživaju. Imaćete lepo vreme, nedelja, baš je se sve onako poklopilo. E, dobro, ajte sada vi zauzmite ovde mesto, pa da probamo, da vidimo, da nam pokažete neke korake. Mislim da je Lužičko, ali tako? Ajte, izvolite. Ajde, ispred. Ne, onako se okrenite prema kameri. Eto tu, tako. E, ajde da vidimo sad. Čujemo muziku.
Super ste, izvolite, sedite. Ja sam se umorio dok sam ih gledao. Ipak je ovo naporno, ali tako moraju da budu i u određenoj kondiciji. Pa jeste, kondicija je jako bitna. I fizička sprema da bude. Jeste se umorila, dečki? Ništa, ma vi to igrate kao ništa. Oni su trenirani. Da. Dobro, hvala vam na gostovanju. Evo, najavili smo današnji događaj, današnji vaš festival koji će postati tradicija. Svake godine ćete doći onda kod nas da to najavimo i da pokažemo i prikažemo. A pretpostavljam da će i naša ekipa televizije Belo Mi danas doći možda da napravi neki prilog. Pozdravite sve učesnike festivala i da to protekne onako kao što ste vi zamislili. Hvala najlepše. Hvala puno. Dečice, i vama hvala. Pa ćemo brzo da se vidimo. Da. Dobro. A mi nastavljamo jutarnji program. Evo priloga, opet ajde za dečicu, ali onu malo stariju. Mali maturanti ulaze u završnicu priprema za polaganje male mature koja počinje 18. juna. Mesta u srednjim školama ima mnogo više od broja đaka koji završavaju osnovnu školu. To znači da će svi biti upisani, ali za smerove gde je velika konkurencija moraće više da se potrude. Već godinama unazad među đacima popularne su medicinska škola, gimnazija, ali i elektrotehnička škola. Mesa. Želimo da prikažemo nešto novo, kvalitetnije. Tu je čisto meso. Nema aditiva, nema konzervanasa. Ima samo sose stavi i to je to. Znači, pogodno je za decu, za stare osobe. Mekano je, uopšte nema potrebe dalje da se termički obrađuje. Da se dodatno obrađuje, je li tako? E, dobro. Ali sam način... Evo da vidimo, ako može, sada dok ja držim ovo u ruci. Hteo sam da pitam, kakav je sam postupak? Dakle, vi meso već pripremite i stavite ga u tegle, je li tako? I kao takav proizvod se priprema? Mi uradimo pripremu pre nego što se stavi u teglu. To je, znači, nasecka se, usoli se, začini koje stavljamo i onda se ubacuju u teglu. I tako se jednostavno pasterizuje. Znači, pasterizacija naravno zavisi od vrste mesa, od količine mesa, od da li je stara, da li je mlada. I ovdje piše na deklaraciji ugljenih hidrata nula. Tako je. Nema ugljenih hidrata. Nema ugljenih hidrata. Da kažemo da je ovo na neki način i zdravo s obzirom zdrav proizvod, naravno. Da nema nekih dodatnih konzervanasa i svega onoga što nalazimo u konzervama. Da, ovo je faktički konzerva, ali staklena, tako samo. Tako je. Da, dobro. I kako ste zapravo došli vi na tu ideju da to, ovaj proizvod plasirate, da imate to? Mi to generacijski radimo. Znači, to se prenosi iz generacije u generaciju. I onda smo eto došli na ideju zašto da ne prikažemo i drugima da probaju taj proizvod. I mogu da vam kažem da su mnogi oduševljeni sa tim. Da, ali prva stvar je da probamo nekog da nateramo da to proba. Jeste, dobro, malo su skeptični. Da, malo je teže da ljudi to probaju, ali kad probaju, onda ta reakcija, kako reaguju, šta kažu? Pa znate kako, ja sam u jednom trenutku došla na ideju da snimam ljude pre probe i posle. E, to bi bilo dobro, da? Da. Čisto da prikažemo, to je wow, šta je ovo. A u početku kao sa gađanjem gledaju. Da, i koliko ima već godinu, dve kako vi ovo radite? Mislim, vi ste registrovano... Poljoprivredno gazdinstvo, tako? Tako je. Pa ovo je treća godina s tim što smo pravili male prekide zbog zdravstvenih problema. Ali sada evo... Da kažemo da ste relativno mladi u ovome, u proizvodnju. Tako je, tako je. Taj period od 3 godine, to je vrlo kratak da bi se faktički nešto plasiralo, zaživjelo i postalo brend. Ali vi ste na dobrom putu da to uradite. Pa mi smo pozirali 2 godine faktički. Znači sada opet počinjemo iz početka. Ali obilazite sajmove, obilazite manifestacije, aktivni ste jer bez toga, bez prezentovanja svog proizvoda, teško da mogu ljudi da znaju. Pa gde ste do sada sve učestvovali? Učestvovali smo na Good Food and Wine festivalu, međunarodni sajam žena preduzetnica u Boljevcu,
U Nišu, u centru smo bili. Dobro, ali da kažemo da ste vi faktički naši, ja ne znam zašto sam ja mislio da ste vi tamo iz Knjaževca, ali ste vi zapravo naši, vaše sedište je u Gornjoj Vrežini, je li tako? Tako je, tako je. I odatle sve kreće i sve potiče. S obzirom na reakciju, da kažemo, potrošača i publike, hoćete li malo i proširiti proizvodnju? Pa idemo ka tome. Da li veliki trgovinski lanci su na vašoj mapi da i možda tamo negde... Jesu, ali idemo redom. Dobro. Dakle, prvo mali potrošači, pa onda oni veliki. Hoćete li moći vi ovo da proizvedete u dovoljnim količinama? Trudit ćemo se. Dobro. Da kažemo da mogu ljudi da vas... Imate verovatno i neku vašu Facebook stranicu. Imamo i Instagram i Facebook stranicu. Uskoro će i na TikToku da se pojavimo, tako da trudimo se i tu da budemo na društvenim mrežama aktivni. Kako da vas nađu ljudi tamo na Facebooku, recimo? Čarolija u tegli. Meso u tegli, čarolija u tegli. To se tako zove, čarolija u tegli. I zaista jeste čarolija. Ko je probao, zna. I da kažemo da ste vi i danas na vašem štandu u Nišu, u Niškoj tvrđavi, je li tako? I da ljudi mogu i tamo da malo porazgovaraju sa vama. Mogu i da probaju. Zainteresovani mogu i da probaju. I samo još jedna stvar. Kako se ovo inače čuva? Kad se otvori ova teglica, šta sad sa njom? Znate kako, kada se otvori, ona može u frižideru 2 do 3 dana, kao i svaki proizvod. Mislim, nije ništa dugotrajno kada se otvori. Ali u zatvorenoj tegli može i do 16 meseci. Toliki je rok trajanja. Mi se ograničavamo sa tim. Ali ja mislim da je rok trajanja jedno 10 minuta dok se ovo pojede i dok se otvori. Dobro, da, otvoreno jeste. Teško da može ovo nekome da ostane. Dobro, kakvi su vam planovi za leto i eventualno jesen? Ili imate veći... Planovi su nam da obilazimo Srbiju, da obiđemo sve festivale, to je za sada. Ako između ostalog nešto bude, objavit ćemo. Da, ali vi ste gostovali, mislim, ovo je meni sad krivo što ja nisam bio prvi koji vas je ugostio na televiziji, ali su vas ugostili i Beograđani i Šarenica i, je li tako? Tako je, tako je. Da, i oni su prepoznali da je to zanimljivo pa da treba pokazati ljudima. Da. Dobro. Dobro. Hvala, drago mi je da smo vas predstavili, da smo upoznali nešto što je odavde iz ovih krajeva i što može lepo da zaživi i da bude na kraju krajeva i hranljivo i zdravo. Da. To je najbitnije. To je najbitnije. Mi ćemo vas posjetiti i danas na vašem štandu. Izvolite. Da kažemo da je tamo, da podsjetimo od 15 časova je tako zvanično. Pa zvanično je od 15, ali mi se malo ranije postavljamo i tako da do 9 dok ne počne utakmica, tako to je naše neko... Da, i vi ćete imati danas lepo vreme. Pa hoćemo. Da, pa će ja pretpostavljam biti... Juče je bila zaista velika gužva. Ne znam kako ste vi prošli, kako je interesovanje, ali pretpostavljam da će i danas, obzirom da je temperatura preko 32 i da će ljudi izaći. Pa hoće, ljudi stalno izlaze i šetaju, tako da bit će sigurno. Milice, je li trebamo da spomenemo još nekog ko ti pomaže u ovom poslu? U ovom poslu mi pomaže moj muž, Lazar. To je najsad važnije. Bez Lazara ne bi ovo bilo. Da pozdravimo Lazara. Tebi da se zahvalimo na gostovanju i ja vam želim zaista, s obzirom da si rekla da ste maltene ponovo opet na početku. Tako je. Evo mi da malo pomognemo oko tog početka i da vam tamo kraj bude ko zna gde. Hvala lepo. Da. Puno uspeha u daljem radu vam želimo, a prvom nekom narednom prilikom, ako imate neki novi proizvod, mi ćemo to prikazati. Ovo je za sada... Piletina, svinjetina i... Junetina. I junetina, tako. To su tri proizvoda. Hvala lepo još jedno. Hvala vama. Da. A mi idemo na još jednu manifestaciju, Moravska regata, sa ciljem da promoviše i podrži aktivnosti u oblasti sportsko-rekreativnog i programa zaštite životne sredine u organizaciji gradske opštine Palilula u saradnji sa... Udruženjem rekreativnih ribolovaca održana je 10. jubilarna Moravska regata.